Pozdrav svima, dobrodošli u novo čitanje. Današnja poruka će vas naći ako se odnosi na vas, da vidimo šta je to što je važno da čujete upravo sad. Može da se odnosi na vas ili na nekog vama bliskog, možda neki deo poruke ili celo tumačenje, čitanje. Hajde da vidimo, da izvučemo karte za početak. Šta je to što univerzum želi da znate? Ovde vi menjate svoju perspektivu. Nešto vas trenutno koči i nešto što ste do sad doživljavali kao da su vam ruke vezane, ćete uspeti da iskoristite, i to je savjet, da okrenete u svoju korist. To što trenutno deluje kao neka prinuda, da nešto trenutno ne možete, da vam je neko zatvorio neka vrata, da ste stavljeni na neko čekanje, da je nešto trenutno se odlaže, što biste vi naravno želeli, što ste hteli da brže završite, da bude brže. Ovde će to upravo vreme čekanja i ta pauza da vam donese, ako promenite perspektivu, neverovatne blagoslove. Znači vi, ako u toj svojoj situaciji i u toj pauzi na koju ste stavljeni nađete pozitivnu stranu, a ima je, znači ako pogledate pozitivne aspekte te situacije, šta je to što zahvaljujući toj pauzi sada možete, a ne biste mogli? Na tome tu je ključno, to radite, to vam donosi emotivno ispunjenje, to vam donosi radost, to vam donosi neki uspeh. Ovde imamo čak i pojavljivanje nekih osoba možda u vašem životu koje su emotivno zrele i koje ćete imati prilike možda baš da upoznate ili da sa njima provodite više vremena zahvaljujući toj nekoj pauzi na koju ste bili primorani. Hajde da vidimo još što tu ima. Šta je to što treba da čujete baš sada? Imaćete prilike da provodite više vremena sa prijateljima, da se družite, da izlazite, da idete na kafe, pića, na proslave neke, na neka druženja. I to vam donosi novu energiju, novu varnicu, novu inspiraciju, novu strast. Možda upravo se pojavi neka nova osoba, možda se pojavi neka šansa za neki novi posao, za nešto što će vam doneti veliki uspeh, u čemu ćete bukvalno uživati, sa strašću ćete raditi. Možda ćete dobit ćete tu neku novu energiju i novu šansu za nešto, za neki početak, nešto će vam se ponuditi dok budete provodili vreme opušteni u nekom druženju. A sve to zahvaljujući tome što je nešto drugo što ste trebali da radite za to vreme onemogućeno. Znači, ako vam se planovi izjalove, nemojte nikako da gledate na to kao na lošu stvar, jer je to prosto prekretnica koja vas vodi ka nečemu fantastičnom za vas. I uvek tako gledajte i uvek će tako biti. Znači, problemi su samo prekretnice, nisu problemi. Znači, život nas preusmerava na nešto bolje za nas, što možda u ovom trenutku ne shvatamo, ali ako budemo zadržali taj stav pozitivan, upravo će nam se i otvoriti put da vidimo šta je zapravo to što je bolje za nas. Ako smo onemogućeni da radimo ono što smo hteli, možda nam život je namenio nešto bolje za nas. Hajde da vidimo još.
Ovde imamo, znači, period kada treba malo više da povedemo računa o svojim snovima, o znacima, o svojoj intuiciji. Znači, u ovoj situaciji treba da slušate svoju intuiciju, koja će vam sigurno reći da je zapravo to, šta je to zapravo što je dobro u celoj situaciji. Skinite povez sa očiju, nemojte da dozvolite da mislite da ste zarobljeni u nekoj situaciji, jer jedino što može da vas drži zarobljene su vaše negativne misli i vaše viđenje situacije. Onog momenta kada promenite pogled na situaciju, shvatit ćete da ste slobodni, da vi imate izbor, da vi uvek imate izbor. To što ste sada u toj situaciji, vi ste izabrali. Jer postoji neki razlog zbog čega ste ipak odlučili da budete u toj situaciji. Šta god da je u pitanju, vaš je izbor. Jednostavno možda niste spremni da se suočite sa posledicama prekida te situacije, ali je opet to vaš izbor, što znači da ste vi ste gazda, znači nemojte se nikada osjećati kao žrtva. Nikada kao žrtva okolnosti, jer vi uvek imate šansu da promenite. Ali možda iz nekog razloga birate da ne menjate i to nije loše, nekad jednostavno nije vreme da se neke stvari promene. Opet imamo još jednu kartu koja govori o veoma snažnoj intuiciji, o podsvesti. Imamo baš onako neku misterioznu energiju, nešto, baš onako akcenat je na snovima, na skrivenim stvarima, na podsvesti. Nije sve tako očigledno, nije sve crno-belo. Neke stvari su skrivene, neke stvari možda još uvek ne znamo, neke stvari će nam se tek razjasniti. Tako da prihvatite neizvesnosti, prihvatite da ne možemo sve da znamo, ali ono što možemo jeste da verujemo. Da verujemo da se uvek sve dešava za naše najveće dobro. I opet imamo, znači, neki početak nečega. Vama će neka ta situacija u kojoj ste stavljeni i da ste prinuđeni da nešto čekate ili da nešto privremeno obustavite, doneti neki novi početak. Doneće vam neke značajne stvari. A pogotovo da biste što više izvukli iz toga, da biste imali što više uspeha i radosti iz cele te situacije, da biste izvukli, ono što vi treba da radite jeste da prihvatite tu promenu, da prihvatite te neke okolnosti koje niste želeli, ali su se desile. Znači, prihvatite i pitajte se, pa ko zna zašto je to dobro. I vrlo brzo ćete vidjeti zašto je dobro, jer tu sad svašta nešto kreće vama da se otvara kao neke nove mogućnosti u toj situaciji. Hajde da vidimo ima li nekih tu specifičnih stvari za vas, šta tu može da se izdešava. Da vidimo. Evo šta može da se izdešava. Znači imamo neke nove početke, imamo svašta može da bude neka veza koja prelazi na sledeći nivo, može da bude početak veze, može da bude zaključenje nekih novih poslova, nekih novih ugovora. Može da bude završetak procesa oko formiranja doma, porodice, oko useljenja, kupovina nekretnine, useljenje, sklapanje ugovora, potpisivanje ugovora vezano za stan. Može da bude i neka veridba u porodici, nešto tog tipa, ili vama u kuću, znači, nešto stiže što će doneti neke nove veze, neke nove cikluse životne.
Tako da to je jedna od stvari koja se ovde otvara. Tako da nikada nemojte da se žalite što su vam se promenili planovi, što su vam okolnosti promenile planove, jer vas to možda preusmerava ka nečemu totalno neočekivanom, što može da bude mnogo bolje za vas. Još jednom, znači, ta potvrda. I hajde da vidimo Oracle kartu, šta je to što treba još da znate danas. Opa. Inner Temple. Kaže, uskladite se sa portalom svog srca. Opet se okrenite, slušajte svoje srce, slušajte svoj unutrašnji glas. Opet imamo taj moment slušanja intuicije. Znači, ako se nešto nepredviđeno desi, vidite gde vas zapravo to vodi i nemojte da se opirete. Da vidimo još. Sve ovo što se dešava, to je nešto čemu ste vi ranije postavili temelje. Nešto što ste ranije želeli, planirali, započeli, pa se nije realizovalo u tom trenutku, ali sada dolazi do nekih promena i sada se stvaraju okolnosti koje će omogućiti da se to konačno ostvari. Znači, tako da ste vi već spremni za to što vas čeka. Ne morate da brinete da li ćete znati kako da se sa tom situacijom nosite, znaćete i tekako. I imamo još dve ovako poruke dodatne. To je ona omiljena, da ne prigušujete svoj sjaj da biste se uklopili. Imaćete prilike da sijate. I takođe da ste podržani sa nekih nevidljivih instanci, znači anđeli, preci, univerzum, Bog vas podržavaju u ovom periodu. Tako da to što vam na prvi pogled deluje kao maler, da nešto nije moglo da se realizuje kako ste vi mislili, je zapravo njihova intervencija da bi vam se desilo nešto bolje. Setite se toga. Ja vam želim sve najlepše i vidimo se u nekom novom čitanju.